A za nas večeras kuvaju gospoda Toma Nikolić i Aleksandar Vučić. Dobro veče. Dobro veče. Gospodo, šta ćete nam večeras kuvati? Večeras ćemo vam spremati kokošku za 80 ljudi, gospodine. Najbitnija stvar u pripremi ovog recepta je da kokoška ostane opuštena i mirna. Gospodine, nadam se da vam je jasno da je ovo naša maskota. Kokoški se treba obraćati tihim glasom, uveravajući je da je sve u redu i da nema nikakvih razloga za napetost i nervozu. Nadam se da se Oskaru ništa neće dogoditi. Također, kokoški možete tiho pevušiti, recitovati poeziju, puštati laku muziku, ali šta god radili morate biti sigurni da je niste uznemirili, da je puls ravnomeran i da su joj vitalne funkcije normalne. Pobogu, gospodine, pa to je Oskar, naša maskota, miljenik naše verne publike. Ako je kokoška kojim slučajem bila nečiji miljenik, najbolje je da unapred spremite verno napravljenu zamenu, a niko neće primetiti razliku. Je li tako, Koko? Koka kaže tako je. I vidite, razlika se ne primećuje. Najbitnija stvar u pripremi ovog recepta je da kokoška ostane opuštena i mirna.